okupljanje koje se događaju tu ispred crkve je zapravo zbog toga što se ljudi moraju da iskažu svoje nezadovoljstvo vezano sa ovim što se događa u vezi sa želvozom. A šta se događa? Događa se to da ćemo svi mi i oni radnici koji su 2012. i 2014. a i ovi ostati bez povezanog staža, bez zarada, bez regresa, bez svih tih nekih davanja koje fabrika je ostala dužna prema nama. Taj stečaj, šta je sad, to otpremnine, vidjet ćemo. Još ni država, znači, nema neko rešenje za te firme, koliko ja vidim situaciju. Jer oni da imaju para, oni bi rešili to. E sad, to su neki, te javili se kupci, te nisu se javili, vidjet ćemo. Čekamo. Pa nadamo se, bilo je potpisivanje po 200 evra po godini da ide, i nadamo se da će da bude to dispošto, to što su rekli. To je neko zacrtao da mora fabrika da propadne, mora se zatvori. A postoji mogućnosti da radi fabrika, ali neko to ne želi. A to je kulminiralo sada da dođe i da se da hala u zakup i sve to planski smišljeno, ali to se radi već godine. Dobro večer, dobrodošli u Upitnik. Smederevski želvoz je samo jedno od preko 500 državnih preduzeća gubitaša koje niko nije hteo da kupi ili su dokrajčena neuspelim privatizacijama, a čija se sudbina rešava narednih meseci. Samo pojedine firme procenjuje se uspeće da prežive, a najveći broj biće zauvek izbrisan sa ekonomske mape Srbije. Ima li država plan i šta mogu da očekuju preko 90.000 zaposlenih u tim preduzećima? O tome govore moji gosti. Dragan Stevanović, državni sekretar u Ministarstvu privrede. Dobroveče. Dobroveče. Duško Vuković, predsednik Sindikata radnika građevinarstva i industrije građevinskog materijala Srbije. Dobroveče i vama. Dobroveče. I dr. Ljubodrag Savić, profesor ekonomskog fakulteta. Dobroveče. Dobroveče. Hvala vam svima što ste došli u emisiju. Gospodine Stevanoviću, ima li nade za radnike želvoza? Oni očekuju ovih dana prijem u vladi, očekuju odgovor vlade. Radnici želvoza su već bili u Ministarstvu privrede i mislim da smo u koncu prošle nedelje razgovarali sa njima, došli su zajedno sa gradonačelnicom gospođom Jasnom Avramović i mi tom prilikom zaista nismo razgovarali o modelu po kom će biti rešen status želvoza. Želvoz, kao što znate, ide u stečaj, odnosno predviđen je da ukoliko ne može da se proda kroz proces privatizacije, pokušamo da ga rešimo kroz proces stečaja. Međutim, tema na tom sastanku su bile zaostale zarade i nepovezani radni staž. Šta će s tim biti? Ono što smo radnicima, predstavnicima sindikata i radnika tom prilikom rekli jeste da država ovih dana sprema jedan zaključak na osnovu kog će sva ona preduzeća koja u 2015. godini uđu u stečaj ili budu privatizovana, uđu u stečaj, izvinjavam se, za sva ta preduzeća, odnosno za sve njihove radnike, imaće, svi ti radnici imaće priliku da im se poveže radni staž, čak i za bivše radnike tih preduzeća, ono što fali kao radni staž, biće mogućnost da se poveže. Tako da mislim da smo taj deo nedoumice i dileme koji su radnici imali tom prilikom otklonili. Dakle, ono što se važi za sva preduzeća koja budu ušla u stečaj u 2015. godini, ući u stečaj za njihove radnike i aktuelne i bivše radnike. Pa ne znam koliko je tačno radnika, brojka zaista nije sigurno mala, s obzirom da će velika većina ovih preduzeća iz portfelja agencije, naročito ovih posljednjih 40 kusur za koje nismo uspjeli da objavimo i koji su izgubili zaštitu, velika većina tih preduzeća će ući, pretpostavljam, i rešenje za svoj problem tražiti kroz proces stečaja. Mi ćemo o tome razgovarati tokom emisije. Predlažem da sad pogledamo jedan prilog iz Kraljeva gde se za opstanak bori bivši jugoslovenski gigant fabrika vagona Kraljevo. Radnici su već dve godine u štrajku zbog toga što im je poslednja isplaćena zarada bila za avgust 2012. A ovih dana stotinak zaposlenih sprečava sudske izvršitelje da u pratnji policije popišu preostale mašine. Prilog Vere Akcentijević. U pogonima Kraljevačke fabrike vagona mašine odavno stoje. Od oko 700 zaposlenih više od godinu dana na posao povremeno dolazi njih nešto više od 200, ali ni oni uglavnom nemaju šta da rade. Rade Janjić i njegov poslovođa, dokoni za strugom, čekaju poslednji voz, otpremninu. Za socijalni program prijavilo se 80% sa platnog spiska. Ćete sutra kada odete iz firme sa otpremninom? Ne znam, stvarno ne znam šta će sutra. Fali mi još 2,5 godine radnog staža do penzije. Šta će sa tih 2,5 godine, ko će me primiti, ne znam, nemam pojma.
Jeste se vi prijavili za socijalni program? Nisam. Zašto? Pa zato što imam malo staž ovde u fabrici, nepunih 8 godina. I tako da vrlo malo dobijam, a praktično ništa ne gubim. Nekadašnji kraljevački gigant mašinogradnje od početka juna nema zaštitu od poverilaca. O njegovoj sudbini niko se još zvanično nije oglasio. Spas od čerupanja pogona i predah od nekoliko meseci direktor Zoran Minović očekuje u pokretanju predstečajnog postupka. To nije onaj praktičan bankrot, nego. Znači, ovo je praktično jedan model za ozdravljanje firme. Znači, ovo je zaštita od poverilaca i pravimo program reorganizacije. Još 42 preduzeća u Srbiji posle više od decenije pod kapom države prepuštena su u milosti poverioca. U njima je 5000 zaposlenih, a dugovi prevazilaze vrednost njihove imovine. Oko 50 najvećih srpskih preduzeća duguje trenutno preko 4 milijarde evra. 92.000 radnika, uglavnom skromno, ali i dalje izdržavaju poreski obveznici. Zvonko Tufekđić, sekretar Privredne komore Kraljevo, koja pokriva nekada dva najjača industrijska okruga, Raški i Moravički, kaže da država ne može u nedogled da reanimira mrtva preduzeća. Privatizacija mora da se završi. Većina ili preko 50% firmi nije privatizovana na pravi način i zato imamo i smanjenje broja radnika i smanjenje industrijske proizvodnje. Tamo gde postoje ljudi, jer ljudi sve čine, znači gde postoje spremni ljudi, menadžment koji zna i naravno podrška lokalne samouprave, to će naći način da dalje radi. Sudbina 526 preduzeća u Srbiji trebalo bi da bude poznata do kraja godine. Status restrukturiranja zadržalo je njih 17, a 159, među kojima je i Kraljevačka fabrika vagona, ostaju da rade kao do sada, pa ko preživi. Da, videli smo ovaj primer iz Kraljeva. Imaju li poslovodstvo i radnici pravo kada pokušavaju da kupe još neki mesec kako njihovo preduzeće ne bi bilo zauvek izbrisano? Šta time dobijaju radnici? Pa mislim da imaju pravo. Ovo je završna etapa privatizacije koju u Srbiji veoma dugo traje. Mi smo u privatizaciju, ošte u tranziciju, ušli sa jednom idejom, a to je povećanje efikasnosti, konkurentnosti privrede, poboljšanja standarda radnika, a mali broj radnika u Srbiji pa i preduzeća su sada konkurentna. Mislim da imaju nade, jer nadu ne treba da izgube. Da, ali proces traje godinama. Šta može da se uradi u sledećih nekoliko meseci što nije bilo prilike da se uradi u proteklih 6 godina? A zanimljiv je podatak koji smo čuli ovih dana da 6 godina nije bilo ni jedne privatizacije. Mi sad, nažalost, ne radimo ono što bismo možda želeli ili hteli. Mi ćemo kroz ovaj proces, odnosno do kraja ovog procesa, doći na način na koji nam okolnosti, pre svega finansijski pokazatelji tih preduzeća, imovinske karte tih preduzeća i sve okolnosti u kojima se one nalaze, nameću. Mi danas ta preduzeća ne prodajemo onako kako hoćemo i kome hoćemo. Prodajemo ih, nažalost, kako možemo i kome možemo. Ja ne bih rekao da je to kraj. Znate, stečaj sam po sebi nije kraj i mi pokušavamo da kroz ovaj proces, delujući, govoreći, pričajući, apelujući na javnost, napravimo jednu potpuno drugačiju percepciju stečaja. Znači, mi hoćemo da šansu da ova preduzeća nastave ili istu delatnost ili da se tom imovinom služe u nekoj drugoj delatnosti, da svoj izlaz iz problema u kom se nalaze vide tu. Dobro, ali mi smo nekako poimali stečaj kao priču kada je sve već gotovo. Pazite, sve se dešavalo da se utisak o stečaju stekne takav kakav on danas jeste. Dobro. Mi imamo želju i volju da pre svega promenimo percepciju o stečaju i da svojim činjenjem u narednom periodu pokažemo da država zaista želi da kroz proces stečaja ono što objektivno i što na nekim realnim i održivim principima može da se digne... Ali što to zapravo znači? Na primjeru fabrike vagona i sličnih preduzeća. Šta će oni sad kroz stečaj... Šta se dešava kroz stečaj? Znate šta je? Zašto će biti zanimljiviji za privatizaciju ako će biti? Biće zanimljiviji zato što onaj ko potencijalno kupuje njihovu imovinu ili fabriku vagona Kraljevo neće kupiti 20 miliona evra dugova i obaveze koje ta preduzeća ima. I neće kupiti sve... A ko će preuzeti te dugove i te obaveze? Pa znate šta je u stečaju? Znate šta u stečaju? Niko ne preuzima dugove, nego ono što se kroz prodaju ostvari,
kroz prodaju stečajne mase, poverioci se u toj meri i u toj masi iz te mase namiruju. Mogu li se oni namiriti naravno iz brojnih preduzeća? Pa naravno da ne mogu, ali prosto kad preduzeće dođe u situaciju u kojoj jeste, kad više nema održiv posao, onda imovinu takvu kakvu ima, nažalost, destruisanu i obezvređenu, neko ipak prepozna interes da je kupi od novca koji se kroz tu prodaju transakciju ostvari, poverioci će se namiriti koliko mogu. Ono što je, da ne budem, evo samo kratko, ono što je bilo opredeljenje vlade, vi dobro znate, mi smo i zakonom o privatizaciji predvideli da ćemo apsolutno relaksirati potencijalne kupce državnih obaveza, odnosno predvideli smo to u zakonu da otpišemo državne dugove ukoliko neko zaista želi da kupi to. Čak smo spremni da ovde, ukoliko neko preduzeće koje ide u stečaj i ima eventualno šansu da uradi UPPR ili plan reorganizacije, da maksimalno preduzeće relaksiramo obavezama prema državi kako bi iz tekućeg poslovanja, ukoliko je ono održivo, mogli da se servisiraju komercijalne poverioce. Dakle, država je spremna da otpiše sva dugovanja kako bi preduzeća bila poželjnija za buduću eventualnu ako privatizaciju. Ako je to cena, država zaista jeste spremna. Ali moraju, izvinjavam se, moraju pritom da nas je država ubede najveći poverenik. S tim što će, samo sekund, znači oni će da bi zaslužili to od sa strane države, moraće pre svega da ubede komercijalne poverioce da imaju održivo poslovanje i na kraju da to potvrdi sud. Profesore Saviću, neki kažu, evo, država ponovo okleva, pravi tri grupe preduzeća, razlike u njihovom tretmanu, otpisuje dugove i tako dalje, umjesto jedne, da te kažem, radikalnog reza koje savjetuju i međunarodne finansijske organizacije. Da li država zaista treba da ima razumevanja za... Ne radi se da li treba država da ima razumevanje ili ne. Država mora da uvijek ima razumevanje za svoje građane. Ali se radi o nečem drugom. Većina od ovih 500 preduzeća je u tako lošoj situaciji da njima, kako bi narod rekao, ne može ni Sveti Petar pomoći. Prošlo je neko vreme kada se tim preduzećima zaista moglo pomoći. Dakle, mi smo prošli jedan period razvoja preekonomske krize, kada smo čak i beležili suficit u državnom budžetu, kada smo imali značajne prilive iz sveta, kada smo imali prihode od privatizacije, kada su doznake bile mnogo veće. Dakle, sve je bilo mnogo bolje nego što je danas. Danas je veoma teška situacija i veoma je teško naći rešenje za preduzeća koje se nalaze u teškoj poziciji. Ali za prosvetim mlekom ne vredi plakati. To je prošlo vreme. Ova vlast je dobila, rekao bih, jedan težak zadatak da izvrši, ajde kažemo jednu možda tešku reč, eutanaziju nad nečim što je zapravo odavno umrlo. Meni je to veoma teško da kažem, s obzirom da se bavim više decenija na ekonomskom fakultetu, profesorski rad i da predem predmet koji se zove ekonomika industrije, ali zaista moram da konstatujem da se negde mora podvući crta, da jednostavno čak i kada bi država htela i imala volje, imala resursa da produži neko vreme, bojim se da za najveći deo ovih preduzeća nema nikakve nade. Prosto to je nešto što se mora završiti, ali naravno niko to ne radi drage volje. Ova preduzeća, izvinite, samo da podsjetim, ova preduzeća nisu samo dužna državi. Zato je to veoma težak problem. Dužne su državi za poreze i doprinose, dužne su, da kažemo, nekim javnim preduzećima koji su krajnje linije opet državna. Ali su oni dužni i bankama, dužni su oni najviše svojim radnicima, dužni su dobavljačima. Dakle, nema kome nisu dužni. I po pravilu, u većini tih preduzeća, njihovi dugovi su mnogo veći nego što je njihova imovina. Tako da ja nisam, za razliku od gospodina Stevanovića, veliki optimista. Stečaj na srpski način znači po pravilu likvidaciju preduzeća. Koliko ja znam, samo jedno preduzeće se spasilo u Srbiji kroz stečaj. Ovo je mnogo teža situacija. I ovde će možda neki budući kupci biti zainteresovani za delove preduzeća. Ono što njima odgovara. Ali, opet sa žaljenjem moram da konstatujem, teško možemo očekivati da će neki značajniji broj od ovih preduzeća preživjeti na onakav način kako se očekuje u javnosti ili barem kako to radnici očekuju. Da ostane opet i dalje, ajde kažemo, suženi obim proizvodnje i da najveći broj radnika ostane da ima neki posao da to radi. Mislim da to u ovom trenutku nije realno. Da li su sindikati svesni da se mora posle mnogo godina povući taj radikalan rez? Pa možda za neka preduzeća, mada o svakom preduzeću treba konkretno razgovarati. Zaista nije ni prilika, možda ni mesto, a nemamo ni vremena da pričamo o svakom preduzeću od ovih 500, mada najviše pričamo o ovim preduzećima koje su dugo u procesu restrukturiranja. I ja se ne bih mogao složiti sa svim ovde ocenama koje su data. Dato je rok da se privatizacija treba da završi do kraja ove godine, ali smo započeli sa
nekim inicijalnim pismima i obraćanjima potencijalnim investitorima koji su izrazili neko interesovanje za određena preduzeća. Onda smo opredeljivali i modele i razgovarali smo na određenim radnim grupama oko modela za svako konkretno preduzeće. Mislim da smo prebrzo prešli preko toga. Moguće da neko preduzeće zaista nema šansi i stečaj u kapital odnosima je nešto prirodno, ali zaista ovo čemu profesor kaže, u srpskim uslovima stečaj je vezano za nešto što je nepopularno, nešto što dugo traje i nešto što iz ugla sindikata, odnosno ne sindikata, nego radnika, oni mogu da eventualno računaju na deo zarada kojim se kasnije, kojim nisu isplaćeni i nešto što posle stečaja ostaje, a to je nemogućnost zaposlenja, nesigurnost. Nesigurnost na tržištu rada ovde. I ja bih volio da više pričamo možda o modelima i zašto sada samo pričamo o stečaju. Mislim da smo dugo u kapital odnosima i da znamo šta je stečaj. Sindikati ne sprečavaju stečaj, duboko su svesni da neko preduzeće iz raznoraznih razloga može da postoji ili ne postoji, ali ovo su državna preduzeća ili preduzeća koje su generacije gradile. Država se u bilo kom momentu u ovih poslednjih 20 godina opredeljivala za neka strateški važna preduzeća i mi sada vidimo da nemamo skoro ni jedno, odnosno imamo 17 strateški važnih preduzeća, a moram da napomenem da smo 2001. krenuli sa 50. Znači, privatizacija po nama ne može da dobije pozitivnu ocenu na ovaj način da se ovako reši jednim promenom svesti na taj način kako ćemo stečaj dočekati. Ja evo, ako mogu samo da prokomentarišem nekoliko stvari mojih sagovornika, a pre svega ono što ste vi rekli da država sad u ovom trenutku opet nešto okleva. Ja apsolutno ne vidim... Nisam ja rekla, kritičari kažu evo država okleva. Dobro, izvinjam se, niste vi rekli, rekli su kritičari, znači država okleva. Ja apsolutno ne mislim da oklevamo i mislim da ovoliko polemike u javnosti ne bi bilo da država nije rešena zaista stavi tačku na sve ovo. Ne bih volio da me bilo ko večeras doživi ili shvati kao promotera stečaja. Ali ja se vraćam na ono što sam konstatovao. Mi danas ovaj proces ne privodimo kraj onako kako bi hteli. Ja bih zaista voleo da sve ono što je na spisku ili u portfelju Agencije za privatizaciju bude privatizovano, da li kroz prodaju kapitala, imovine ili kroz strateško partnerstvo. Ali kad suštinski kapilarno uđete u stanje tog preduzeća, vi kao potencijalni investitor apsolutno nemate volju i želju da uzimate to u model, kroz neki od modela privatizacije. Jer morate da kupite 20, 30, 50 miliona evra dugova, kapital negativan, to ne možete. Morate da obezbedite saglasnost hipotekarnih poverilaca koji to neće da vam daju. Morate da se suočite sa tužbama radnika, tužbama nekih drugih. Morate da se suočite sa restitucijom. I kada sve to stavite na papir, koliko vas to košta ili šta vi u stvari kupujete, vi se zaista nađete u beznađu. Trebate da dajete program po kom ćete preduzeće da razvijate, plan investicija. Za sve to trebate da položite garancije u jednoj takvoj destruisanoj i ruiniranoj imovini da obezbedite posao za 100, 200, 300 radnika koji ste tu nasledili. A Zvija, da li verujete da neka u procesu stečaja neka preduzeća mogu da ozdrave u meri ja da budu poželjna udavač? Biću skroman i izvinjavam se što sam, ne želim da reklamiram bilo koga, ali imate Golden Lady u Srbiji, imate Pionir, poznati srpski brend, dve kompanije koje su se digle iz stečaja postale danas to što jesu. Opet kažem, ja nisam promoter stečaja. I mi ćemo zaista sad posljednjih narednih 2 ili 3 meseca imati jako, jako puno posla da se bavimo sa tih 37 preduzeća koja smo na ne znam nija kakav način i s koliko problema i muka uspeli da objavimo javni poziv kako bi do 31. oktobra pokušali kroz jedan od modela, kroz proces privatizacije dobro da ih prodamo. Ali opet kažem, izvinjavam se, znajući sada iznutra šta prodajemo, kakva je vrednost imovine i šta je nasleđe prethodnih 10 ili 15 godina, ja bih voleo da se stvari okončaju drugačije, ali bojim se da će dobar deo tih preduzeća ipak perspektivu morati da traži i prepoznaje kroz proces stečaja. Ajde da se zadržimo na ovoj grupi preduzeća kojima je država dala još jednu šansu, odnosno zaštitu do kraja oktobra. To su preduzeća za koje je već raspisan javni poziv za privatizaciju. U stvari, koliko je realno da se ona sada privatizuju, ta preduzeća, s obzirom da recimo Agencija za privatizaciju objavila 8. put prodaju industrije stakla Pančevo. A takvih je primjera dosta.
Očigledno da nije realno, prosto država mora poštovati zakon koji ona donela. Mislim, mora ići u tri kruga privatizacije, to je, razumem, ministra da se završava krajem oktobra meseca. Mislim, između redova možemo pročitati, u stvari moramo poštovati zakon, ali nisu, ja mislim, čak ni ministarstvo i ljudi iz ministarstva nisu preterani optimisti. Moram prosto da podsjetim da među ovih 500 preduzeća, osim ovih u restrukturiranju, u nekom trenutku ih je bilo 90, imamo i najveći broj preduzeća koji su već bili kod privatnog vlasnika. Znači, to su onih 600 i nešto, 650 preduzeća. To su neke propale preduzeća. To su deo od onih 600 preduzeća gde su raskinuti ugovori o privatizaciji. Preko jedne četine prodatih preduzeća, odnosno zaključenih ugovora, su raskinuti. I ponovo su vraćeni u restrukturiranje. Sad zamislite tu situaciju. Imali ste privatnog vlasnika, nije uspeo u mnogo boljim okolnostima, sa mnogo boljom situacijom u preduzeću, da oživi to preduzeće. Pa ste onda to vratili u portfelj agencije, pa ste imali tamo zastupnike državnog kapitala. Svaka čast ljudima. Ljudi se jednostavno ne razumiju to što rade. Dobili su nešto što ne znaju da rade. Silom prilika su administrirali tim preduzećima. Ona su došla u još mnogo težu poziciju. I sad zamislite da mi očekujemo, a to su neka od ovih preduzeća, očekujemo da u naredne tri meseca ona nađu budućeg kupca. Svakako će od ovih preduzeća neka od preduzeća možda naći. Koja preduzeća imaju šansu da nađu kupca? Pa ja mislim, da li je to u nekoj prirodnoj delatnosti? Ne, ako se dobro sećam, tamo se nalaze poljoprivredni kombinati. Tamo je, čini mi se, Budinka. Naprimjer, za mene je neverovatno iznenađenje da Budinka ne može da nađe dobro kupca, da ne može da bude dobro preduzeće u Srbiji. Prvo, ona ima sirovinu koja je retko, koja je fabrika za preradu voća ima u Srbiji, možda čak i u širem regionu. To je voće iz kraja gde su uglavnom neprska, gde je zdravo voće, gde je jeftino. Ali očigledno da svi ti menadžmenti Budinke u proteklom periodu nisu uspeli da od jednog takvog kvalitetnog proizvoda naprave neki proizvod koji će biti prepoznat u svetu. Čini mi se, Nektar i Subotica, ili tako beš, je imao proizvod od maline za koju je dobio zlatnu Eureku, čini mi se, u Briselu. A zamislite, malina, molim? Bačka Palanka, izvinjam se. Bačka Palanka, ne, ovo je Subotica preduzeće. A dobili su zlatnu Eureku za sok od maline, a, na primer, malina se proizvodi u tom tamo kraju. Ti ljudi nisu uspjeli. Nešto nije bilo u redu ili sa državom, ili sa onim koji su upravljali Budimkom, ili sa zajedno i sa jednim i sa drugim. A zašto moramo da privatizujemo onda Budimku ako ona ima šanse? Zalažemo se da poljoprivreda je jedna od grana koja može konkurentno da bude. Zato što pravi gubitke. Izvinjavam se, zato što pravi gubitke. Dušan, izvinjavam se, nije to posao države. Ne treba država da se bavi proizvodnjom maline i da pakuje pekmez, sok ili nešto drugo. Jedno od sledećih pitanja će biti koliko će radnika da ostane bez posla. I šta će onda biti socijalna eksplozija? Država ipak mora u ovom trenutku uraditi. Verovatno se koncepcijski ne slažem. Ja se slažem sa tobom da država treba da brine o socijalnim, da kaže, da bude socijalno odgovorna i da vodi računa o svojim zaposlenima. Ali prosto mi moramo da se pomirimo sa surovim principima ekonomske stvarnosti. Tržište rada ne može da bude socijalna kategorija. I ne možemo na ovaj način da se bavimo ili pokazujemo socijalnu odgovornost. Znači, ljudi prosto moraju da shvate da više ne trebaju i ne mogu da budu u okovima gubitaša, u okovima preduzeća koji nemaju nikakvu perspektivu. I jednostavnije mi je da to preduzeće kroz vreme napravim kao privatno vlasništvo održivim, da redovno izmiruje svoje obaveze, a da kroz prihode koje ubirem pokazujemo socijalnu odgovornost za one koji su na tržištu rada, koji traže posao, koji se prekvalifikuju ili eventualno na bilo koji način hoće da pokrenu svoj privatni biznis. Samo da posto u tom sistemu vrednosti stvari postavimo na svoje mesto. Znači, ne radi se o tome da li država treba da brine o zaposlenima ili onima koji sad trenutno rade. Ali na ovakav način prosto ne mogu. Ne mogu ja da proizvedem sok za 5 dinara, da ga prodam za 2 dinara, a da ona 3 prelijem na teret budžeta na direktan ili indirektan način. Samo se u tome sad ne razumemo. Prosto tu agoniju moramo da prekinemo, a ja duboko verujem da će svaki privatni vlasnik kapitala mnogo zdravije i odgovornije da upravlja tom imovinom i tim biznisom nego što to danas država i predstavnici države u tim preduzećima rade. Mnogo od ovih firmi bi želele da se nađu, da su se našle, žale što se nisu našle na spisku od 17 strateških važnih firmi kojima je država dala rok još od godinu dana da ozdrave za privatizaciju. Hajde da vidimo jedan primer pa ćemo onda nastaviti razgovor o toj grupi od 17
neki kažu privilegovanih preduzeća. Mi ćemo videti da li je to istina. Fabrika Maziva je, pored Trajala, jedno od dva kruševačka preduzeća kome je država dala šansu da ozdravi u narednih godinu dana. Sa nama je Vladica Petrović, generalni direktor Fabrike Maziva iz Kruševca. Dobroveče. Podsjetiću, Fabrika Maziva nekada je bila jedno od 10 najuspešnijih srpskih preduzeća. Prodata je pre 8 godina firmi Mila Đuraškovića, kome se sudi u nastavku procesa protiv Miroslava Miškovića. FAM je upropašten brojnim zloupotrebama koje se navode i danas u optužnici. Kakav je, gospodine Petroviću, vaš plan u narednoj godini i šta nakon toga? Evo da kažem da mi nismo uopšte privilegovana fabrika. Mi smo u stvari fabrika koja se izborila svojim rezultatima da jednostavno zasluži da bude u 17 tih fabrika koje trebaju da budu zaštićene. Tačno je da smo imali jednu lošu privatizaciju i da smo posle 4 godine uspeli da raskinemo tu privatizaciju koja je koštala Fabriku Maziva preko 30-40 miliona evra. Još uvek sabiramo rezultate svega toga. Međutim, naš plan je samo napred. Znači, mi smo jedna uspešna fabrika i jednostavno mi računamo da u narednom periodu jedna od prvih od tih 17 fabrika uđemo u proces privatizacije i mislim da ćemo to do nove godine da završimo. Koji model privatizacije biće, to vidjet ćemo i sami. Jer radnici u Fabrici Maziva i na čelu sa ruskom rukovodstvom ne čekaju da nam se nešto desi. Jednostavno, mi kreiramo našu sudbinu i mi tako ćemo i da uradimo. Kako smatramo da je najbolje za Fabriku Maziva, uz pomoć, naravno, Ministarstva privrede, ljudi ovde koji su prisutni i tako dalje. I Agencije za privatizaciju. Šta očekuje vlada u ovim kompanijama koje su na ovom spisku u narednih godinu dana da urade? U kojoj meri da poboljšaju svoje poslovanje ili da unutar se reorganizuju? Šta očekujete zapravo od njih? Tako je. Znači, apsolutno, ja ih ne doživljavam privilegovanim. I mi smo već i juče i danas razgovarali sa nekim ljudima koji rukovode, upravljaju ili dolaze iz kompanija koji se nalaze na tom spisku koji je vlada definisala kao strateška preduzeća. Znači, naš posao je da ne čekaju da im se dešava ovo što se danas dešava preduzećima, pa govorimo nije 5 do 12, nego 12 i 5. Imaju obavezu da pokušaju da konsoliduju to što se nalazi u njihovim preduzećima, da reorganizuju, da pokušaju da prepoznaju koji deo tog biznisa jeste ili može da bude održiv, da skinu sa vrata održivog biznisa sve ono što je non-core ili ono što predstavlja opterećenje i balast i što, da kažem, urušava dobre i pozitivne bilanse i da tako eventualno uđemo u proces privatizacije. Da li to podrazumeva i smanjenje broja zaposlenih? Naravno, kroz socijalne programe i to je, svi znaju, mislim da su radnici visoko svesni o tome i to je jedna od značajnih mera koje će država podržati. Svi radnici u ovih 17 kompanija pod socijalnim programom? Tako je, pod socijalnim programom mogu da napuste i za to će da dobiju sredstva od države, ali ono što je jako bitno da preduzeće vode računa da ne remete na konto toga strukturu zaposlenih zato što će im kvalifikovana adekvatna struktura zaposlenih biti potrebna kako bi nastavili svoj posao, bili održivi i bili, da kažem, adekvatna kompanija za prodaju potencijalnim investitorima. Nikom nije namera da ih drži pod zaštitom da bi sve ostalo isto. Znači, apsolutno u tom kontekstu nisu privilegovani, moraju da se menjaju, moraju da rade nešto u tim kompanijama i da na jedan potpuno drugačiji način razmišljaju. Primer za to vam je Jumko. Ajde da završimo sa pogonom, odnosno sa fabrikom u Kruševcu. Gospodine Petroviću, Kruševac je sada, kažu, stečaj grad, kažu da ga tako neki zovu. Od 20.000 zaposlenih u industriji je svega ostalo, prema nekim podacima, 2.000 radnika. Od 32 privatizacije raskinuto je čak 14.000 radnika završilo je na birovu rada. Šta bi moralo, pitam vas sada kao privrednika, da se promeni u kruševačkoj privredi da bi Kruševac preživeo? Ja bih samo hteo da kažem pre svega nešto o Fabrici Maziva. Očigledno je da ljudi koji rade u privredi poznaju sve ovo što sam ja rekao.
Znači, ne doživljavamo ovo kao privilegiju, nego kao jednostavno jednu obavezu prema fabrici maziva. U fabrici maziva je jako dobra situacija. Znači, mi jednostavno funkcionišemo bolje nego što je funkcionisalo pre privatizacije. Međutim, u kruševačkoj privredi tačno je da je jedna ozbiljna situacija i mislim da bez ozbiljnih mera, pre svega ministarstva privrede, o tome govorim, nema pomaka dalje. A to govorimo o tome da mora da bude više, znači, upliva u same rezultate, pre svega direktora, zastupnika kapitala, stečajnih upravnika itd. Jer ljudi su skloni da se polakume za nekim drugim alternativama, a ne da vode fabrike kako bi trebalo itd. Moram da vam kažem nešto o fabrici maziva u Kruševcu, jer i ona služi za primjer u Srbiji. Hvala vam. Čuli smo koliko ste uspešni. Hvala vam što ste bili večera sa nama. Profesore Saviću, kako gledate na sve ono što bi trebalo da u narednoj godini realizuju ovih 17 strateški važnih preduzeća? Ima li nade za njih? Ima među svakako... njima su, evo vidjet ćemo taj spisak i ovde, to su... Da, ima svakako. Među njima ima dobrih preduzeća koja mislim da nisu uopšte, da kažemo, nekim naročnim problemima, da se za njih ne može naći rešenje. Evo ja gledam, pa na primjer, PKB korporacija. Za mene je to možda jedan vrlo zgodan primjer izgradnja srpske, odnosno bivše jugoslovenske industrije jednog dobrog preduzeća i njegove propasti. Ona nije tako davno nastala, posle Drugog svjetskog rata, ali moram da priznam, kada sam došao na ekonomski fakultet, prva kompanija, preduzeće koje smo mi tad posetili, bio je PKB. I on je na mene ostavio takav utisak da nisam mogao da verujem da onakoj državi postoji tako neko dobro preduzeće. Gledali smo jedan film od 20-30 minuta gde, na primjer, smo videli da nije bilo ni jednog državnika iz sveta koji je došao u Beograd, a da nije posetio PKB. PKB je imao i primarnu proizvodnju, PKB je imao i preradu, i šećer, i mleko, danas i meso. PKB je imao banku, PKB je imao trgovinu. PKB je bio preduzeće koje je nudilo po svetu inženjeri po sistemu izgradnje farme ili nekog drugog postrojenja po sistemu ključ u ruke. I sve to dobro funkcionisalo do onih sankcija iz posljednje decenije 20. veka. Tada je PKB načet, nije mogao da plaća poreze i doprinose, ali glogov kolac PKB-u je zadala vlast koja je privatizovala PKB tako što je iz PKB-a otišlo ono što je prerada. To je fabrika mesa, to je fabrika mleka, to je fabrika smrznute hrane Frikom. Dakle, najbolji deo PKB je otišao, ostala je primarna stočarska i ratarska proizvodnja i sad je to problem za PKB. Ali PKB ima takav potencijal. Ne za Srbiju. Rekao bih oni, ako se ja sećam, preko 50.000 hektara, od toga 25-26.000 hektara su obradive površine. Dakle, oni imaju znanje, imaju iskustvo, oni imaju mehanizaciju, oni imaju proizvod. Oni su imali nesreću da ih je neka bivša vlast privatizovala, ono što je najbolje, ali za PKB još uvijek postoji šansa. Ako bi među ovim preduzećima, koje su ovih 17, trebalo birati neko koje ni u kom slučaju ne treba da ide u proces privatizacije, to je PKB. Vrlo jednostavan model. Država treba da zadrži, ona je u ovom trenutku 99% vlasnik PKB-a, treba da zadrži strateško vlasništvo, znači najmanje 51%, 15% treba da se podeli građanima Srbije. A ko će da upravlja PKB-om? Sad ću da vam kažem. Radnici treba da dobiju ono što im pripada po zakonu. Ostalo može da se ponudi ili kroz akcije na tržištu kapitala ili kroz strateško partnerstvo da PKB reši pitanje gubitaka. A ono što se, u čemu se ekonomisti slažu, ali ima malo stvari oko koji se slažu, a to je da nije više problem efikasnosti preduzeća na oblik svojine, nego način njegovog upravljanja. Ja bih to rekao, ne znam baš do kraja podatke, optimista sam za Železaru Smederevo, verujem da se tamo dešavaju neke dobre stvari. Država se mučila godinama sa pokušavanjem upravljanja Železara Smederevo, to država ne zna da radi. Nijedna u svijetu to država ne zna da radi, ali postoji profesionalni menadžment, ako ga nema u Srbiji, a sigurno se da ga ima, samo mora da ima odrešene ruke i ekonomsku nezavisnost. I to je možda model za još neka preduzeća. Tako je. Ajmo da primjenimo to na PKB-u. Neka država ostane većinski vlasnik, neka ostanu zaposleni ljudi, ali dajte izaberite profesionalni menadžment kome ćete vi kao vlasnik postaviti unapred cilj,
a onda meriti prolazno vreme. Ubeđen sam da bi PKB bio svetao primjer, dobro preuzeće koji se među ovih 17 najlakše spasio. Imali da bih ideja u vladi? Pa evo, reći ću vam nešto. Kad govorimo, vratit ću se na PKB, naravno, samo da prokomentarišem Železaru. Znači, model koji je danas na snazi u Železari je bio alternativni model, s obzirom da proces privatizacije posle dugih pregovora nije uspeo. Ono što zaista jeste dobro da su se tamo desile ozbiljne promene koje će se tek pozitivno reflektovati i na BDP i na privredni rast kad govorimo o Srbiji. I ono što je jako bitno jeste da posle ko zna koliko godina Železara Smederevo izmiruje svoje obaveze i prema železnici i prema Srbija. Tekuće obaveze i prema Srbija gasu i prema ostalim poveriocima, što je jako bitno i povećava permanentno iz dana u dan proizvodnje. Upravo zbog toga bi to možda bio model za još neka preduzeća. Kada govorimo, pazite, to nije model koji zakon predviđa. Ja ponavljam, mi smo na taj model bili... Dozvolite mi. Znači, to je bio model na koji smo, ponavljam, bili prinuđeni. I to ne želimo da uspostavimo kao praksu. Ukoliko se desi da se PKB kroz proces privatizacije ne može rešiti, ja ne kažem da to možda sutra neće biti alternativa, ali on je jako atraktivan, kako je rekao profesor, jako interesantan za ovo i mi verujemo da će se PKB rešiti već u naredna 2 ili 3 meseca, s obzirom da se očekuje samo razrešenje nekih imovinskih pitanja i po okončanju tih pitanja, mislim da će proces privatizacije za PKB da ide i ja ne mislim uopšte da je to loše, mislim da će biti bolje jer da trebaju i nova znanja i novi kapital i novi razvoj. Ali ono što moram da primetim, nećete mi zameriti na slobodi, dve firme na ovom spisku koji ste prikazali apsolutno tu ne pripadaju. To su Zaptivke, odnosno Kočna tehnika i TMO iz Prve petoletke. Naime, ta preduzeća nisu pod zaštitom države. Umesto njih su Prva Iskra Barić i Grupa Zastava. Je došlo tu do zamene neke u poslednjem trenutku? Znači, mislim da je tehnička greška na vašem spisku, tako da bih prosto eto zbog javnosti hteo da skrenem pažnju. Danas smo sa ljudima iz Trstenika razgovarali. Postavio pitanje druga preduzeća, kaže, koji je kriterijum taj na osnovu koga su ova preduzeća došla na spisak, jer onda kaže zašto je Jumko strateški važan, a ne Prvi Maj Pirot? Imamo 7 nekadašnjih tekstilnih giganata. Prvi Maj Pirot je privatna kompanija. Oni danas jesu u problemu i oni su pred stečajem, s obzirom da je AHA Mura u Sloveniji kao njihov osnivač i 100% vlasnik otišao u stečaj. Tamo postoje određeni problemi. Država se, bez obzira što na to nema prava, jer je privatna kompanija zaista potrudila i angažovala da zajedno sa tim ljudima nađe neko rešenje. Prosto smo na pragu nekog rešenja koje će eventualno omogućiti da se do kraja ove godine od 1300 ljudi koji su u 1. maju u Pirotu, odnosno AHA Muri, radili, vrati negde između 600 i 700. Kažem, to nije gotova i svršena stvar, ali prosto radimo na tome. Koji su kriterijumi doveli ovo preduzeće? Ali kada govorimo o kompaniji Jumko Vranje, znači tamo ste pre godinu i nešto dana, 1700 radnika imali na autoputu. Danas svih 1700 ljudi u toj kompaniji radi. Brojem 1700 i nešto ljudi su svi angažovani i svi radi. Da li je kompanija Jumko u ovom trenutku održiva? To i vi i ja znamo da nije. Ali je na putu da postane održiva. Mi smo na putu da sprovedemo socijalni program u kompaniji Jumko i onog trenutka kad se relaksira za nekde oko 400 do 500 radnika, Jumko već planira da od septembra meseca sve svoje obaveze, izvinjavam se, iz tekućeg poslovanja, redovno servisira. U redu. To će ga kvalifikovati i u očima potencijalnih kupaca potpuno promeniti sliku o Jumku koji je dojuče bio zapušten u paučini. Ja bih iskoristio priliku... To očekujemo i za ove ostale preduzeća. Nastavit ćemo emisiju za nekoliko minuta. Stigla su i vaša pitanja za vas, za sindikate. Pitanje gledalca uz konstataciju da su mnogi u prethodnim godinama kočili privatizaciju od političara do direktora u pojedinim preduzećima. Da li su sindikati sad jedini ti, kada postoji politička volja, konstatuje gledalac, koji koče privatizaciju? Da li se vi... Pa mi smo je zakočili u jednom trenutku kada je neko drugi bio ministar privrede iz ovih razloga o kojima smo nešto na početku emisije govorili. Nismo mi sindikati, niti radnici, kočničari privatizacije. U krajnjem slučaju ovo društvo i ova država se već odavno opredelilo da ide nekim tokom, ali smo kočničari u onom delu kada se ne ispunjavaju osnovna
radnička prava, kada se strašno lako gubi posao, kada se jednostavno ne radi na tome da neke posljedice privatizacije koje su se očekivale, a to da će veliki broj preduzeća imati viška, i evo mi sada pričamo u stvari o socijalnom programu. Mi ne pričamo o socijalnom programu, on je bio možda pre 10-15 godina socijalni program. On se sad samo svodi na otpremnine zarad toga što će biti neko proglašen tehnološkim viškom. Tako da ne bih mogao da se složim da smo mi kočničari, nego neko ko ukazuje na to da sam proces privatizacije ovim tokom kako ide neće dovesti ništa dobro radnicima. Ko su bili, šta su imali neki ljudi ili strukture od toga da preduzeće ostane državno o trošku građana Srbije toliko dugo, i mislite li da i sad postoji eventualno takva težnja? Pa svakako, kočničari privatizacije tih preduzeća su oni koji su imali neke privilegije. Moglo bi da se govori čak i o nekim sindikalnim aktivistima, i oni su imali, ali to su sitne privilegije. Ne bih rekao da je to važno. Mislim da je najveći otpor su pružali ipak rukovodioci tih preduzeća. Iako su ta preduzeća bila u teškoj poziciji, neki ljudi su godinama živjeli jako dobro. Jako dobro. Znači, neki ljudi, to je manji broj ljudi, molim? A stranke, političke stranke? Stranke, pustite po strani, da kažem još za radnike. Mislim, radnici su možda u najgoroj poziciji. Verujem da većina ljudi, kada razmišlja o svojoj budućnosti, bila bi vrlo srećna kada bi sutra njihovo preduzeće bilo privatizovano i da oni mogu da dobiju posao, da rade i da primaju plate i da imaju, ajde kažemo, minimum onih radničkih prava, da ipak, ovo o čemu govori gospodin iz sindikata, da ipak neko ih ne otpusti i da sutra kaže ne morate više doći na posao. Ali mislim da radnici upravo zbog toga su zbunjeni. Imaju jedno iskustvo o privatizaciji, iz privatizacije u proteklih 15 godina. Ono je, nažalost, samo dobro kod ovih velikih preduzeća koje su privatizovane na tenderima. Većina drugih preduzeća, odnosno radnici u većini drugih preduzeća, se nalaze u mnogo lošijoj poziciji. I oni ljudi jednostavno su pred nekom činjenicom, dakle, hteli bi da idu u proces privatizacije, plaše se onoga što dolazi, u teškoj poziciji su danas u onom u čemu se nalaze. Prosto se ljudi nalaze u jednoj zbunjenoj, teškoj situaciji, ali verujem da ipak, čekaj, ne, pošto su to ljudi pred penzijom, preko 50 godina, znači najveći broj ljudi koji je ostao, znači u tim preduzećima, su ljudi praktično koji nisu imali gde da odu. Ipak oni ljudi nekako, pa čak i vidite, kako misle, kako se očekivali da njihovo preduzeće se nađe još barem 6 mjeseci ili godinu dana. Dakle, ljudi se ipak po prirodi stvari nekako predeljuju za ono status quo. Ne vide zapravo da to što im se nude, tako je, da će to biti mnogo bolje. Ali zašto im reći? Mislim, raditi u tim preduzećima, čak i u tako lošoj situaciji, sa neredovnim platama, ali imate neku nadu, ponekad može biti bolje, uslovno rečeno, nego zaposliti u nekom preduzeću u kojem će vam sutra gazda reći, a znamo mnogo je situacija, neko, jedna od preduzeća, jedna uljara u Vojvodini, gazda, te radnike iz tih preduzeća svakodnevno vozi od 30-40 km u drugi grad, u drugo preduzeće, pa su ljudi poslije nekog vremena shvatili šta je gazda htio da im kaže, pa su svi dali otkaz. Ako je to alternativa, pa čak i ovo, što nije zapravo ništa, i veoma je loše, je bolje od te alternative. Htio bih samo da kažem vezano za kočničare, pa se pominje da u tim nekim interesnim grupama ili manjim grupama se nalaze i sindikalni aktivisti. Dolazim iz privrede i pričamo o privatizaciji privrede, ne govorimo o nekim drugim sektorima, i ne bih se mogao složiti sa profesorom da bar ja u sektoru građevinarstva dobro poznajem i ostale delatnosti, metalski, prerađivački, poljoprivredu, hemiju i nemetale. Mi bar u samostalnom sindikatu nismo imali aktiviste koji su kočili privatizaciju, zalagali su se za nešto drugo. Bili su oni koji su ukazivali državnim institucijama, agenciji za privatizaciju, kroz kontrolu ranijih privatizacija da se ne poštuje kupoprodajni ugovor, investicioni, socijalni program, ali u smislu kočenja privatizacije nikako ne bi... Izvinite, možda se nismo razumeli. Koliko znate privatnih preduzeća u kojima postoji sindikat? Pa evo sad u građevinarstvu što je privatizovano, sve su privatna preduzeća, imamo puno sindikata, imamo više primjera zabrane
i pretnje radnicima da se sindikalno organizuju, nije ovo tema. To su neki novi vetrovi. Ja moram da priznam. Ja moram da kažem, kada bi se promenila svest i možda upotrebili mehanizmi da se neke konvencije, zakoni poštuju, ne bi bilo smetnje da radnici u privatnim preduzećima imaju mnogo primjera građanskih preduzeća gde su menadžment, ja se izvinjam, i vlasnici smatrali da trebaju da imaju sindikat, da trebaju da imaju grupu predstavnika radnika koji se zove sindikat, koji će sindikalni odbor, koji će sa njima pregovarati o nekim najvažnijim stvarima. Ali sam direktor Agencije za privatizaciju navodi kako mnogim direktorima, mnogim poslovodstvima u preduzećima nije bilo u interesu, a kaže i u njegovoj agenciji je situacija takva da ljudi primaju jako dobre plate i nije im u interesu da se taj proces odvija. U Agenciji za privatizaciju 20-ak službenika, navode mediji, istovremeno uspevalo da upravlja jednim ili više preduzeća u restrukturiranju. Hoće li država uspeti da uspostavi kontrolu za rad poverenja radnika i javnosti u neki novi, čistiji proces? Politički koncept prethodnog režima je bio da nema koncepta. I u tome su svi plivali. I u tome su svi stvarali za sebe, lično za sebe, neku imovinsku ili neku drugu korist. I mi smo danas žrtve svega toga. A hoće li neko odgovarati što 6 godina ni jedno preduzeće nije privatizovano? Pazite, 350 ljudi radi u Agenciji za privatizaciju. Vi ne možete da odgovarate zbog toga što niste privatizovali preduzeće. To je stvar političkog opredeljenja, koncepta i političke volje. Ali možete da odgovarate ukoliko ste nešto uradili loše, što je suprotno zakonu kroz proces privatizacije. Što na neke stvari koje su bile očigledne niste reagovali ili ste ih dozvoljavali ili ste ih čak na neki način promovisali. Ja bih... A takvih slučajeva ima. A i svakako jeste. Stevanović, mogu li samo da pitam, da li treba neko da odgovara za Azotaru iz Pančeva, koja je prodata litvanskom konzorcijuma za 17 i nešto miliona evra, a oni su prodali liniju Karbamid 1 za 31 milion. I to su ljudi iz agencije saznali i štampe. Ja, profesor, da li je to da moguće? Ja moram nešto da vam kažem. Znam po rečima moguće? Direktora Agencije za privatizaciju da mu policija ne izlazi iz agencije. To sad. Ali ja vas pitam, ovo se desilo ranije. Da li je moguće da je agencija radila svoj posao, a da sazna i štampe ili na neki drugi način da je neko prodao liniju koja nije 5 metara, nego verovatno ima 40-50 metara, treba nekog vremena? Ja se s vama slažem i verovatno su građani svoj sud o tome zauzeli, zato su izborni rezultati i podrška koju i vlada i premijer imaju danas takvi kakvi jesu. Gospodine Stevanović, oprostite, molim vas, oko kontrole mislim da je jako važno zbog javnosti. Vratit ću se i na to, ako mi dozvolite samo. Moram nešto da kažem. Tu rečenicu. Znači, mislim da su sindikati u posljednjih nekoliko dana i nedelja, koliko razgovaramo intenzivno kako se ovaj proces zakuktava, pokazali jedan vrlo korektan i visoki nivo odgovornosti. Bar je to moje iskustvo, bez obzira što je kolega iz sindikata i sagovornik tu, i juče i prekjuče i prethodne nedelje, znači sa velikim brojem sindikalnih rukovodstava smo razgovarali iz svih ovih kompanija koje smo se pobrojali, koje su bile na spisku ili koje nisu bile na spisku, aktuelne su. I mislim da su se jednim predubeđenjem ulazili na sastanke sa potpuno drugačijim ubeđenjem i stavovima, izlazili sa tih sastanaka. I mislim da smo u tom kontekstu jako dobar i visok nivo konsenzusa i saglasnosti oko ovih stvari i pristupa tim stvarima postigli. Nema svugde potpune saglasnosti, ali dovoljne da kroz ove stvari prolazimo zajednički i da prolazimo na način koji neće biti stresan ili neprijatan za bilo koga. Kada govorimo o kontroli koja vam je interesantna... Hoću da vas pitam, veliki broj pitanja naših gledalaca upravo se odnosi na to, na korupciju, u budućim slučajevima privatizacije. Zatim, ministar Sertić je rekao da neće dozvoliti ni jednu privatizaciju u kojoj će neki tajkun da kupi kompaniju da bi je za 2 ili 3 godine rasparčao i sazidao zgradu, kao ni to da je kupi za 1 evro i gurne u stečaj. Kakve mehanizme vi imate da to sprečite? Prvo, da je kupe za 1 evro objektivno ne mogu. To nemamo pravo u skladu sa zakonom. I sad, takve privatizacije koje su se u prethodnom periodu dešavale danas su predmet policijskih istraga. Ali, ono što je jako bitno, mi moramo da iskoristimo zakonski manevarski prostor da sve ono što je do nas, do države i do Agencije za privatizaciju doprimenimo i sprovedemo kako do zloupotreba ne bi došlo. Prvo što možemo da uradimo jeste da javni pozivi budu jasno i striktno definisani zašto se prodaje, kako se prodaje, koliko se prodaje i kako se obezbeđuje kroz garancije, kroz biznis plan ili kako god već drugo imovina koju Agencija za privatizaciju, odnosno država,
prodaju, na koliki vremenski period se potencijalni kupac obavezuje da tu bude prisutan i to je ono što država u ovom trenutku može da radi. U redu. Kraj emisije, a krajnji rok za završetak ovog procesa je 31. decembar ove godine. Profesore Saviću, kakav epilog vi vidite? Možete li uopšte napraviti neku procenu? Kakva je sudbina preko 500 državnih preduzeća? Pa, sva je prilika da će najveći deo, ja bih rekao, možda čak i, a da susjedne, da kažem, 4/5 preduzeća ipak otići u stečaj. A iz stečaja? A iz stečaja će izaći samo mali broj. Onako kako ljudi doživljavaju stečaj, kako bi trebao zapravo da dođe, da dovede do oporavka tog preduzeća. Tako da, ipak su ovo preduzeća koja su tako, to sa time smo i počeli emisiju, time da je završimo, preduzeća koje su u tako lošoj poziciji, da zaista je veoma teško pronaći adekvatno rešenje za njih. Ja verujem da će se lakše naći rešenje za delove tih preduzeća. Dakle, onaj model koji je ponuđen u novom zakonu o privatizaciji, da se prodaje delovi imovine tih preduzeća, to je nešto novo, odnosno novo je u praktičnoj primjeni bilo i u ranijem zakonu kao mogućnost, ali to će možda pružiti mogućnost nekim delovima ovih preduzeća da prežive, ali nažalost nisam preterano optimista da će to biti masovni broj. Šta će biti sa radnicima? Na čemu ćete insistirati do kraja godine? Pa na ispunjenju bar onih delova za one radnike koji će odlaziti iz ovih preduzeća, socijalni program, znači otpremnine za tehnološki višak, onim radnicima koji budu ostali u ovim privatizovanim preduzećima da zaista kao primjer iz Kruševca urade sve maksimalno sa svojim menadžmentom ili da nađu strateškog partnera ili u dogovoru sa državom nađu najbolji model kako da prežive. Mada ja smatram i tu se slažem sa profesorom da s obzirom na sve ove informacije koje nas u poslednjih 15 dana susreću da će iz ugla sindikata ovo biti veoma teška godina, verovatno će biti i određenih protestnih aktivnosti, informisanja javnosti o toku kako ide. U krajnjem slučaju, to je štrajkova ili... Pa verovatno u nekim preduzećima koja zaista smatraju da možda nisu privilegovana, a bilo je možda razloga da budu u ovoj grupi. Ja moram da kažem i time ću završiti. Mislim da su neka preduzeća iz oblasti građevinarstva mogla da uđu u ovaj spisak strateški važnih preduzeća. Vaša procena? Naša procena je da je ideja i koncept da više nema privilegovanih u Republici Srbiji samo zato što su u društvenom ili u državnom vlasništvu. Ideja je da se proces privatizacije društvenog kapitala okonča do 31. decembra ove godine. Hoćete li to uspeti? Neće biti odlaganje i novih rokova? Ne, odlaganja više nema. Odlaganja više nema. Ono što se ne uspe prodati do 31.12. preneće se na akcionarski fond i Republika Srbija će preko fonda taj kapital da prodaje. Ali ono što bi bila moja poruka i poruka ministarstva jeste da smo rešili da na ovu agoniju koja traje već deceniju i postavimo tačku. Šta god da uradimo kroz ove procese i proces privatizacije i proces stečaja za državu je lekovitu i delotvorno. To više neće biti preduzeće i pravna lica koja generišu gubitke, koja generišu nelikvidnost i koja se prelivaju ili na budžet Republike Srbije, dozvolite mi, ili na javna preduzeća ili na komercijalne poverioce. Što se radnika tiče, biće u skladu sa finansijskom snagom države, biće sagledani prvo kroz socijalne programe, a onda će dobiti šansu da eventualno kroz investicije u nova radna mesta svoju perspektivu traže na tim novim radnim mestima. Kao kvalifikovane uvek će ih uzeti pre neko nego one koje treba da obučava. I ono što je za kraj jako važno, to će sve pozitivno delovati na rast i ekonomska kretanja u Republici Srbije. Hvala vam lepo što ste bili gosti Upitnika. Hvala i vama na gledanju. Laku noć.